iskreno reći, iz In The House, stari igrač, pa rekao bi Pirota, Olimpa, stari saigrač, Gagi Belice, još bolje reći, definitivno je trebalo malo da Niški Ekspres odmori, a da ne kažemo da je Johnny uzeo ulogu s polja, vratio su se ti sa svojim ubitačnim šutom s polja, naravno, pored Gage igrati, sve se zna, sve je uigrano, sve se igra šemarski. Eto tvoji utici, danas ste ovde prvi nosilac. Pre svega hvala čestitkama, prelepa atmosfera. Hvala što ti se dovažio. Hvala, prelepa atmosfera, kao i uvek sve, tip top. Što se tiče samog turnira, bili smo u nekoj pauzi, možda mesečak dana, pa smo se vratili sa smiranje Challengera na Tajvanu. Napravili smo dobar rezultat, pa smo htjeli da otvorimo ovu sezonu ovdje u Dimitrovgradu na najlakši mogući način, potrudit ćemo se da to tako bude. Što se tiče samog meča, malo smo se na početku mučili, dok nismo probili, posle smo to... Igrali si prvi, drugi meč, ono standardno za Pirot, ajde šta možete, pokažite šta možete, to je sve što možete, dobro. Tako su prošle mnoge ekipe, do 5 minuta tu nešto pokažu, koliko mogu da izdrže, to je to. Ona je vaša priča. Puno bi ti poželio sreću nastavku ovog turnira. Sam vam bio Lexa Ričić, a.k.a. Mr. Ričić iz ekipe Piro 3x3. Videli ste kako oni to rade. Čak i najjače ekipe Humble ne otkrivaju svoje, kako bi rekao, sledeće poteze.